Kiša je udarala po prozorima mog stana, ravnomerno i neumereno. Poput sata koji odbrojava sekunde, noć je bila jedna od onih mirnih, kada čak i grad deluje uspavano, obavijen sivim kišnim plaštom. Sedeo sam za radnim stolom, pokušavajući da završim dizajn za klijenta koji je tražio savršenstvo, ali misli su mi lutale. Zvuk kiše obično mi je smirivao nerve, ali te večeri imao sam neku neprijatnu, prodornu notu. Upravo sam posegao za šoljom hladnog čaja, kada je zvono na vratima prekinulo tišinu. Tragao sam se, nisam nikoga očekivao. Pogledao sam na sat, bilo je skoro 9 uveče. Obukao sam duks, usporeno se pomerio ka vratima i provirio kroz špijunku. Hodnik je bio prazan, osvetljen slabim, trepetavim svetlom koje je činilo da se senke pomeraju. Otvorio sam vrata, kišni vetar uvukao se kroz pukotinu, a na pragu je stajala kutija, smeđa, neuredno zapakovana, bez ikakvih oznaka. Kiša ju je već natopila, a selotejp se počeo odlepljivati na ivicama. Ko li je ovo ostavio ovde? Promramljao sam. Osvrnuši se niz hodnik. Ništa, samo praznina. Čudna jeza je prošla niz moju kičmu. Podigao sam kutiju i zatvorio vrata za sobom. Bila je teža nego što sam očekivao. Ostavio sam je na sto, nasuprot svog laptopa. Nekoliko minuta sam samo posmatrao, pokušavajući da smislim ko bi mi poslao nešto u ovo doba noći. Nije imala adresu, nije bilo ni cedulje s porukom. Pitao sam se da li da ju uopšte otvaram, ali znatiželja je bila jača. Uzeo sam nož sa stola i pažljivo presekao selotejp. Karton se otvorio uz stup i šum, a unutra je bilo nešto što nisam očekivao. Prva stvar koju sam izvadio bila je beležnica. Bila je stara, sa iskrzanim ivicama i požutilim stranicama. Njena naslovna strana nije imala nikakav tekst, samo tamnu mrlju u uglu koja je podsjećala na trag nečega što je jednom bilo mokro. Kada sam je otvorio, video sam crteže. Stranice su bile ispunjene skicama kuća, ljudi u čudnim simbolima. Neke stranice su bile prazne, ali na nekoliko mesta bilo je ispisano nešto što nisam mogao da dešifrujem. Ispod beležnice ležala je fotografija, crno-bela, mutna. Prikazivala je grupu ljudi kako stoje ispred stare kuće. Kuća mi je delovala odnekud poznato, ali nisam mogao da se setim odakle. Lica ljudi na slici bila su izobličena, zamagljena, osim jednog deteta koje je stajalo po strani. Njegovo lice je bilo jasno, gotovo previše jasno, i gledalo je direktno u kameru. Nakon fotografije izvukao sam nešto što me je nateralo da se povučem. Pramen kose, bio je dug, taman, vezan crvenim koncem, koji je izgledao kao da je nakvašen nečim što je izgledalo kao osušena crvena boja. Njegov miris je bio sladunjav i neprijatan, gotovo metalan. Zadnja stvar na dnu kutije bila je staklena bočica, napola ispunjena tamnom tečnošću. Kada sam je podigao, gusti sadržaj unutarnje se lenjo pomerio, ostavljajući za sobom masne tragove na staklu. Bočica je imala miris starog metala i trugleži. Ispod bočice ležao je komad papira. Na njemu je bilo napisano samo nekoliko reči, rukopisom koji mi je delovao brzopleto i neravnomerno. Ona zna šta si uradio i dolazi po tebe. Seo sam nazad, ostavljajući sve na stolu. Ruke su mi drhtale, iako soba nije bila hladna. Zurio sam u kutiju, u poruku, u bočicu i osjećao kako mi stomak tone. Šta je ovo? Rekao sam naglas, ali nije bilo nikoga da mi odgovori. Napolju je kiša nastavila da pada, sada jače, kao da pojačava moj nemir. Telefon na stolu je zazvonio. Prekinuvši tišinu, poskočio sam
Prevrnuo šišolju čaja. Podigao sam slušalicu, ali niko nije bio s druge strane. Samo tišina. Kada sam spustio slušalicu, nešto je lupilo u kuhinji. Okrenuo sam se naglo. Srce mi je udaralo kao ludo. Ma, to mora da je sigurno samo promaja, rekao sam sebi, ali nisam bio uveren. Napravio sam nekoliko koraka ka kuhinji, osluškujući. Sve je bilo na svom mestu, ali taj miris, isti onaj sladunjavi miris iz bočice, sada je ispunjavao prostoriju. Vratio sam se u dnevnu sobu, ali sada je sve delovalo drugačije. Beležnica koja je bila zatvorena, sada je bila otvorena. Na njoj je bio crtež kuće, iste sa one fotografije. U prozoru kuće sada se nalazila figura. Te noći nisam spavao. Beležnica je ostala otvorena na stolu, a crtež kuće sa figurom u prozoru me je posmatrao, kao da me izaziva da ga dodirnem, da ga protumačim. Svetlost lampe je treperila, a kiša je nastavila da bubnja po prozorima. U jednom trenutku pomislio sam da je pametnije samo zatvoriti kutiju, sakriti sve stvari unutra i zaboraviti da se to ikad desilo, ali nisam mogao. Sedeo sam na kauču, osluškujući zvukove svog stana. Bio je tih, previše tih. Tišina nije bila prirodna. Osjećao sam da me guši, ispunjena nečim neizrečivim. Svaki šum kiše, svako pucketanje zidovima, delovalo je preglasno. Ustao sam, prešao nekoliko koraka do stola i uzeo beležnicu u ruke. Stranice su bile grube, iskrazane. Otvorio sam je na prvoj strani, ali sada se činilo da ima više crteža nego ranije. Na jednom listu bila je nacrtana ista ona kuća iz prethodnog crteža, ali sada su vrata bila otvorena, a figura u prozoru izgledala je bliže. Na sledećem listu crtež je prikazivao hodnik s visokim zidovima koji su se savijali prema gore. Srce mi je preskočilo ritam kada sam okrenuo sledeću stranicu. Na njoj je bio nacrtan moj stan. Nejasan obris kauča, prozora, čak i stola na kojem je ležala kutija, a u uglu prostorije, iza stola, stajala je figura. Osjetio sam kako mi se hladan znoj sliva niz vrat. Okrenuo sam se brzo, ali iza mene nije bilo ničeg. Pokušavao sam da ubedim sebe da je sve slučajnost. Neko se samo igra sa mnom. Šapnuo sam sebi, ali moje reči nisu zvučale uveriljivo. Uzeo sam fotografiju iz kutije i pažljivo je proučio. Na njoj je bila ista kuća, ali sada mi je delovala previše poznato. Tada me je pogodilo. To je bila kuća iz mog djetinjstva. Kuća u kojoj sam odrastao. Dok sam zurio u fotografiju, osjetio sam da se prostorija menja. Vazduh je postajao težak, gust kao da je u sobi odjednom nestalo kiseonika. Miris iz bočice, onaj metalni, sladunjavi smrad, ponovo je bio tu, jakši nego ranije. Kuhinja. Zvukovi su dolazili iz kuhinje. Tiho kucanje, kao da neko prstima udara u drveni sto. Nisam hteo da idem tamo, nisam želeo da znam šta se dešava, ali nešto me je vuklo, kao da nisam imao izbora. Hodao sam polako, svaki korak je bio težak, kao da me nešto vuče nazad. Kada sam ušao, prostorija je delovala normalno, ali taj miris je bio toliko jak da sam morao da prekrijem nos rukom. Bočica iz kutije stajala je na stolu, iako sam ja bio siguran da sam je ostavio u dnevnoj sobi. Poklopac je bio otvoren. Tamna tečnost se razlila po stolu, stvarajući male mrlje koje su podsjećale na tragove krvi. Onda sam to čuo. Šapat. Zašto si ovde? Okrenuo sam se naglo, ali nisam video nikoga. Moje disanje je bilo ubrzano. Samo sanjaš, Marko, govorio sam sebi, pokušavajući da zadržim prisebnost, ali onda je lampa u kuhinji trepnula, jednom, 2 puta, i ugasila se. Potpuni mrak,
ispunio je prostoriju. Osim slabe mesečine koja je ulazila kroz prozor. Pokušavao sam da pronađem prekidač za svetlo, ali kada sam ga pretisnuo, ništa se nije dogodilo. Šapat je ponovo odjeknuo, sada bliže i glasnije. Ona zna šta si uradio. Bacio sam se prema vratima kuhinje, panično pokušavajući da se vratim u dnevnu sobu. Kada sam stigao, lampa u dnevnoj sobi je još uvek radila, ali prostorija je izgledala drugačije. Beležnica je bila otvorena na stolu, na strani na kojoj je sada bio crtež mog lica. Seo sam na kauč prestravljen, zureći u beležnicu. Telefon je zazvonio. A ja sam skokšio na noge. Rukom sam zgrabio slušalicu i preslonio je na uvo. Halo, rekao sam. S druge strane nije bilo odgovora, samo tišina. Ali tada, kroz slušalicu, došao je isti šapat koji sam čuo u kuhinji. Zašto si ovde? Spustio sam telefon i bacio ga na stu, ali šapat nije prestajao. Dolazio je iz zidova, iz hodnika, iz mog sopstvenog uma. Te noći nisam oka sklopio. Beležnica, fotografija, kutija. Sve sam bacio u ormar i zaključao ga i ostavio ključ u fijoci. Ali nije bilo pomoći. Zvuci su me pratili. Šapat je postao deo mene. Kada sam napokon zadremao, sanjao sam kuću sa fotografije. U snu sam stajao ispred nje, dok su se vrata polako otvarala, otkrivajući mračan hodnik koji me je pozivao unutra. Probudio sam se obliven znojem, s glavom teškom kao da sam proveo noć pod nekim teškim teretom. Svetlost dana je već obasjala sobu, ali nije donosila olakšanje. Činilo mi se kao da je vazduh u stanu postao gušći, ispunjen mirisom metala i truleži, koji nikako nije nestajao. Čak ni kada sam otvorio prozore. Kutija, beležnica, fotografija. Sve je bilo tamo gde sam ih i zaključao sinoć, ali osjećaj njihove prisutnosti bio je jači nego ikada. Nisam mogao da se otmem utisku da me nešto posmatra. Kao da senke u uglovima sobe pulsiraju sopstvenim životom. Dok sam sedao na kauču, pokušavajući da se saberem, odlučio sam da ignorišem sve. Ovo je morao biti plod mog umora, stresa, možda čak i posledice nesanice. Ipak nešto me je vuklo nazad ka ormaru. Osjećao sam kao da me kutija doziva. Napokon sam poklekao. Otključao sam vrat ormara i izvukao beležnicu. Kada sam je otvorio, srce mi je stalo. Stranica na kojoj sam je ostavio prošle noći sada je bila drugačija. Crtež mog lica je bio zamenjen nečim mnogo jezivijim. Bio je to crtež mene, kako stojim u hodniku ispred vrata, dok iza mene stoji visoka, tamna figura. Okrenuo sam sledeću stranicu. Prikazivala je kuću iz mog sna, ali sada su vrata bila potpuno otvorena, a u hodniku je bila figura koja je pružala ruku prema meni. Telefon je ponovo zazvonio. Trgnuo sam se toliko snažno da mi je beležnica ispala iz ruku. Podigao sam telefon sa stola, iako sam znao da ne želim da čujem ono što sledi. Halo. Glas mi je bio slab, gotovo šapat. Tišina s druge strane trajala je nekoliko sekundi, a onda se zakšao poznat glas. Zašto si ovde? Spustio sam slušalicu tresući se, ali tada se zvuk nastavio. Šapat je dolazio iz zida, neprirodan, dubok, hladan. Odjednom, svetla u stanu su trepnula. Prvo jednom, pa opet, a onda su se ugasila. Prostorija je utonula u mrak, osim slabog sjaja koji je dolazio s mog laptopa. Kada sam se okrenuo prema njemu, ekran je bio uključen, iako sam bio siguran da sam ga isključio sinoć.
Na ekranu nije bio moj rad, bio je to crtež. Isti onaj crtež hodnika, sa figurom koja pruža ruku. Laptop je zatreperio, a onda se i on ugasio. Sada sam bio u potpunom mraku. Pokušao sam da čujem korake iz hodnika, tihi, jedva čujni, ali nepogrešivi. Približavali su se mojim vratima. Ustao sam sa kauča, obuzet čistim strahom, i prišao vratima stana. Pogledao sam kroz špijunku, ali nije bilo ničega. Okrenuo sam se, pokušavajući da se smirim, ali tada su se vrata zalupila, kao da ih je neko udario sa spoljašnje strane. Skočio sam unazad, srce mi je divljalo. Seo sam nazad na kauč hvatajući vazduh. Kutija je sada bila ispred mene, iako sam je ostavio u ormaru. Beležnica je bila otvorena na stranici koju nisam prepoznao. Na stranici je pisalo: pogledaj iza sebe. Nisam želeo da se okrenem. Vazduh u sobi je postao leden, a svet oko mene delovao je mutno, iskrivljeno, polako, gotovo kao da me nešto vuče. Okrenuo sam glavu. U uglu sobe, tamo gde je trebao da bude prazan prostor, stajala je figura, visoka, tamna, sa nejasnim obrisima, kao da se stapala sa senkom oko nje. Njeno lice nije postojalo, samo crna praznina koja je zračila neprijatnu, zloslutnu energiju. Zašto si ovde? Šapnula je. Njen glas sada je bio kristalno jasan, prodoran i jeziv. Pokušao sam da se povučem, ali nisam mogao da se pomerim. Figura je skočila prema meni. Njeni koraci nisu proizvodili nikakav zvuk. Onda se soba počela vrteti. Zvukovi su se pojačavali. Šapat je postao urlik. Zidovi su se tresli. Svetlost se pretvarala u bljeskove tame i svetla. Osjećao sam se kao da tonem, kao da više nisam u svom stanu, već u nekoj beskonačnoj praznini. Figura je stajala iza mene, pružeći ruku. Sve si ti izazvao, Rekla je. Kada me je dodirnula, izgubio sam svest. Probudio sam se na podu svog stana. Glava mi je pulsirala, a usta su mi bila suva, kao da sam ceo dan hodao po pustinji. Oko mene je sve bilo iskrivljeno, kao da je soba izgubila pravilan oblik. Zidovi su se činili bližima, dok je vazduh bio gust, težak, ispunjen onim istim mirisom truleži i metala koji me je od početka progonio. Pokušao sam da ustanem, ali noge su mi klecale. Osvrnuo sam se oko sebe i shvatio da je kutija ponovo na stolu. Beležnica je bila otvorena, a stranica na kojoj je stajala sada je imala poruku napisana na kravlju: dođi kući. Srce mi je zakucalo jače nego ikada. Znao sam šta to znači. Kuća sa fotografije, kuća mog detinjstva, jedina kuća u kojoj sam se osjećao nelagodno ceo svoj život. Morao sam da odem tamo. Noć je bila tiha, gotovo sablasna dok sam vozio kroz grad. Kiša je prestala, ali oblaci su i dalje prekrivali nebo, gušeći svaki trag mesečine. Moj stari porodični dom bio je na periferiji, daleko od gužve i ljudi, sada napušten, srušen od vremena i zaborava. Kada sam stigao, kuća je izgledala još gore nego što sam se sećao. Zidovi su bili oronuli, a drvena vrata visili su na jednoj šarki. Prozori su bili razbijeni, a trava i korov su progutali prilaz. Ali čak i sada, činilo se kao da me posmatra, kao da me čeka. Izašao sam iz kola, stežući beležnicu u ruci, kao da će mi to nekako pomoći. Sa svakim korakom koji sam napravio, kuća je izgledala bliže, iako nisam osjećao da se pomeram. Unutra je bio mrak. Svetlost iz mog telefona jedva je osvetljavala hodnik ispred mene.
Zidovi su bili puni vlage, a podovi su škriputali pod mojim nogama. Miris truleži je bio ovde jači nego ikada. Beležnica u mojoj ruci bila je teža nego što sam osjećao kada sam je otvorio. Crteži na stranicama su se menjali sami od sebe, prelazeći sa jedne slike na drugu. Kuća, hodnik, senka, sve je bilo tamo, kao upozorenje. Stigao sam do kraja hodnika i ugledao vrata koja su bila zatvorena. Na njima je bio urezan simbol iz beležnice. Krug, isprepleten, sa linijama koje su završavale oštrim šiljcima. Ruke su mi drhtale dok sam posegao za kvakom. Iza vrata bila je soba. Soba u kojoj sam se kao dete uvek igrao. Ali sada nije izgledala isto. Zidovi su bili crni, kao da su prekriveni pepelom, a na podu je bio iscrtan veliki krug. Isti onaj iz beležnice. U sredini je stajala figura. Nije se pomerala, ali nisam mogao da sklonim pogled. Njeno telo je bilo prekriveno tamnom tkaninom, koja je lelujala kao da vetar prolazi kroz sobu. Lice joj je bilo prazno, crna praznina iz koje je zračio užas. Došao si. Rekla je glasom koji je bio hladan, ali ispunjen zadovoljstvom. Šta hoćeš od mene? Povikao sam, stežući beležnicu kao jedino oružje. Istinu. Odgovorila je. Pružila je ruku prema meni i u tom trenutku slike su mi preplavile Bio sam dete, stajao sam ispred ove kuće, ali nisam bio sam. Tu su bile i druga deca, smejali smo se, igrali smo se. A onda sam se setio. Te noći, pre mnogo godina, deca iz mog naselja i ja smo ušli u ovu kuću. Razbijali smo stvari, smejali se, dok nas starica koja je živela ovdje nije zatekla. Bila je besna, a mi smo je gurali. Gurnuli smo je niz stepenice. Njeno telo je nepomično ležalo na podu. Pobegli smo odatle. U tišini se zakleli da nikada nećemo pričati o tome. Policija je proglasila njenu smrt nesrećom. To je nemoguće. Ti nisi stvarna. Prošaputao sam, ali znao sam da grešim. Moja smrt je bila tvoja istina. Rekla je prilazići bliže. Ali tvoje bekstvo je bila tvoja laž. Soba se počela tresti. Krug na podu se zapalio, a crveni plamen obavio je figuru na zidovima. Šta želiš od mene? Povikao sam. Tvoje oči. Rekla je hladno, podigla ruku, izgrabila mi lice. Svetlost je eksplodirala, oslepljujući me. Poslednje što sam čuo bio je moj vlastiti vrisak, dok su plamenovi gutali sobu, a svet nestajao u praznini. Probudio sam se u svom stanu, u krevetu, prekriven znojem. Sve je izgledalo normalno, ali miris truleži i dalje je bio prisutan. Upalio sam TV, a na njemu su bile vesti. Prekidamo program zbog najvažnijih vesti. Sinoć u toku noći nestao je jedan mladić. Njegovi prijatelji su rekli kako su ga poslednji put videli kako prolazi autom kroz grad. Viđen je kako ide prema staroj napuštenoj kući na kraju grada i od tada mu se gubi svaki trag. Molimo sve ljude ako su nešto primetili da nas pozovu. Broj imate u opisu.